I ćao, pozdrav svima, dobrodošli u naš video, novi i našu kuhinju. Kao što vidite, pravimo jedan super brz kolač, ovaj Dr. Edgar. Ova kesa vam je potrebna, 2 jaja, 50 ml vode, 100 ml ulja, jedna posuda, mućkalica i bacamo se na posao. Jaja smo penasto umutili, sada dodajemo celu ovu kesu. I naravno dodajemo ulje i naravno voda. Tako da sada sve to dobro mešamo i sjedinjujemo. Ovo nam je tako lepo gotovo. Ovako treba da izgleda ta tekstura. Uzimamo jednu posudu, pleh i ove namažemo lepo uljem sa svih strana zidova. I ove, naravno, već smo uključili i rernu na 200 stepeni da se greje. Taman dok ovo lepo izlijemo, ona će biti taman lepo spremna za kolač.